Vice também e José Novo Zadovoljstvo e posebna privilegija što mogu danas da vam se obratim u ime rektorskog kolegija Univerziteta u Beogradu na ovom otvaranju jednog centra, to je Frankofonski centar za univerzitetsku uspješnost, tako je nazvan, ali to je centar koji danas predstavlja sastavni deo univerziteta, dakle jedno od njegovih organizacijonih jedinica. Nalazi se, kao što možemo svi da vidimo, u univerzitetskoj biblioteci i koji je u suštini osnovan zahvaljujući donaciji Univerzitetske agencije za frankofoniju, a istovremeno on je praktično, taj centar je zamišljen još pre otprilike godinu dana kada je Univerzitet u Beogradu sa agencijom potpisao zajednički sporazum. I nadam se da će upravo ovaj centar omogućiti bolje umrežavanje i bolju vezu kako između naših kolega, tako i između studenata. Tako da bih ovom prilikom želio da se zahvalim Univerzitetskoj agenciji za frankofoniju na ovoj donaciji i nadam se da će ovaj centar već od danas početi sa aktivnim radom. Hvala vam. Aussi participer avec vous aujourd'hui à l'ouverture du centre de réussite universitaire de l'Université de Belgrade, c'est important, c'est une pierre supplémentaire sur les fondations solides que nous bâtissons ensemble pour permettre aux jeunes Serbes de poursuivre des études en français dans le monde de la francophonie. Stoga je današnji susret sa vama, prilikom otvaranja dokumentacionog centra za akademsku uspešnost ovde u Univerzitetu u Beogradu, od velikog značaja. To je još jedan dodatni kamen koji ugrađujemo u solidne temelje koje gradimo zajedno da bismo omogućili mladim Srbima da nastave svoje studije u Francuskoj, odnosno na francuskom, u svetu frankofonije. L'Agence universitaire de la francophonie, c'est un réseau mondial. C'est environ 800 universités dans le monde, dans plus de 100 pays. Univerzitetska frankofona agencija je jedna svetska mreža. U pitanju je oko 800 univerziteta u 100 zemalja na svetu. Nous sommes une sorte d'organisation internationale dont le siège est au Canada, Montréal, mais qui est soutenue par bon nombre de pays et en particulier par la France. Mi smo međunarodna agencija, međunarodna organizacija, sedište nam je u Kanadi, u Montrealu, ali imamo podršku brojnih zemalja, naročito podršku Francuske. Alors ce centre, il est amené à évoluer, à s'enrichir, et vous pouvez compter sur moi pour faire tous les efforts nécessaires afin d'augmenter son offre en livres numériques, son offre culturelle tout simplement, et je sais que le conseiller culturel de l'ambassade partage cette vision. Ovaj centar koji je tek u nastajanju, treba da se razvija, treba da se obogati. Možete računati na moju pomoć što se tiče snabdevanja, dobrog snabdevanja fonda numeričkim knjigama. Savjetnik za kulturu ambasade Francuske dijeli moje mišljenje i on će nam u tome pomagati. Mi u ovom trenutku na simboličan način idemo u susret budućnosti, budući da prošlost ovu zajedničku i srpsku i francusku već imamo za sebe. I valja reći da ova zgrada u kojoj se nalazimo je takođe deo tog našeg zajedničkog postojanja i zajedničke uspomene. Jer u vreme jednog od najstrašnijih svetskih izazova, na početku Prvog svetskog rata, naše su biblioteke zajedno stradale, pa su zajedno i obnovljene. Biblioteke u Lvenu i u Remsu našli su se na putu vojnih napredovanja, uništene su, kao što je naša biblioteka koja je bila u zgradi rektorata, bombardovana, oštećena i devastirana. Tako da nosimo neku vrstu zajedničke uspomene i istovremeno zajedničko iskustvo o tome kako sve istorija ne mora uvek biti povoljni i dobri za razvoj nauke, znanja i institucije. Osjećam obavezu da pred takvom istorijom kažem da mi ovde otvaramo jedan mali prostor, ali koji gleda na veliku stvar. Mi se iskreno nadamo da ćemo uspeti da na ovom malom mestu otvorimo jedan pogled Beogradskog univerziteta na Francuskoj i da ćemo biti u prilici na Francuskoj pa nešto i od naših sadržina prezentovati. To nam je bila glavna ideja o konstruisanju ovog mesta.